Dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije Medijske kuće Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. S nama je politički analitičar i narodni poslanik Đorđe Vukadinović. Pomoz Bog, gospodine Vukadinović. Bolje vas naš. Gospodine Vukadinović, ovih dana imamo, juče smo imali dva pomalo čudne bizarne događaje. U kom smislu? Prvo je pretučen gospodin Ćirković u Negotinu kao pristalica ovih opozicionih protesta, jedan od 5 miliona. I on je pretučen na isti način kao Borko Stefanović. Znači, došli su mu nepoznati napadači, presreli ga, on je pao u nesvest, probudio se tek posle nekih 15 minuta, ne zna se ko je. Ali zanimljivo da je iste te večere u Vranju generalni sekretar SNS, koji je inače direktor Vodovoda, pretučen od dvojice isto maskiranih napadača pred porodicom. E sad, da li su ta dva slučaja povezana, da li to stvarno idemo u neko vrelo proleće zbog svih ovih dešavanja, ili su to slučajni događaji, eto, ekscesi koji nemaju veze sa političkim dešavanjem? Što misli? Ne, sigurno nisu sasvim slučajni događaji. Oni jesu povezani, ali ne povezani u tom smislu da sada isti ljudi ili ista ekipa napala dva povezana čoveka. Ne u tom smislu. Ali su ovi događaji povezani u smislu da govore o jednoj klimi, o jednoj atmosferi, ja bih rekao patološkoj, u svakom slučaju nenormalnoj, koja postoji u ovom društvu. I onda gde se kao posledica te atmosfere dešavaju ove stvari. Dakle, ovo što se dogodilo u Negotinu, to je, sami ste rekli, gotovo prekopirano, identično kao ovaj napad na Borka Stefanovića. Izvinite, zanimljivo, iste su povrede, što je svima zanimljivo. Glava ovde i... Pa dobro, mislim, ta vrsta udarca, ne znam da li su bile bezbi palice ili šta je bilo, šta je bilo u pitanju. Kažu da su bile neke motke povrede. Pa da, neke motke svakako, pa zato vratno slična priroda povrede, ali nisam pojenta u tome da li povreda slična ili nije. Pojenta je u tome da, znači, ljudi koji predstavljaju opoziciju na nacionalnom nivou ili na lokalnom nivou postaju meta napada i bivaju ugroženi. To je suština. Druga s tim povezana važna stvar jeste ono što se nekad govorilo i važilo, nažalost, i danas, lako je u Srbiji Srbin biti, tako se isto može reći lako je u Beogradu opozicije biti. Dakle, naravno nigde nije lako u ovakvim sistemima i ovakvim režimima biti opozicija, ali ipak je Beograd malo nešto drugo i predstavnica i tu se je malo više pažnje i medija i domaće i strane javnosti, ali u unutrašnjosti, u takozvanoj provinciji, tamo biti opozicija, to je uvek skopčano sa bukvalno ugroženost, kao što vidite, ugroženošću života. Nakon je kao Borko je napadnut u Kruševcu, nije napadnut u Beogradu. Evo sada je ovo se dogodilo u Negotinu. Tako da ja se iskreno divim svim tim ljudima na lokalu koji nose taj barijak protesta, opozicijalno organizovanje i sl. Tako da, to je alarmantno, to je dramatično. Naravno će sada reći da je to, i pretpostavljam, znači tek ćemo čuti sa čim će izaći vlast, odnosno SNS, a to je zapravo ista stvar. Dakle, policija često ponavlja samo i prepisuje saopštenja SNS, a to je se desilo gomilu puta unazad. Dakle, da će reći da je to neki privatni sukob, da su sukobi oko para, devojke ili tako nešto. Ali je prilično jasno da je to njegov politički angažman doveo do tog napada. Govorimo ovde sada u Negotinu. I da taj angažman je verovatno u vezi sa nekim prozivkama i nekim imenima koje on pominjao i koje je prozivao u poslednje vreme, a koji su bliski vrhu SNS-a, odnosno Aleksandru Vučiću, a imaju veze sa Kosovom. To su manje više ta ista imena. Meni prenosi da je Zelju nekog spominjao. Da. Zelju koja je kao saradnik Radičića na Kosovo. Vrlo moguće. Dakle, znamo koja je Zelja. Zelja je mi koji su iz Preka u Vojvodini. Vrlo dobro znamo i lokalni izbori u Vojvodini od Kule i tako dalje, pa i u, mislim, Kosjerić ili Mionica, gde je bilo tu takođe imao istaknu ulogu, Zeljeni momci. I uopšte ta grupa mladića, ako su to mladića, ali ljudi sa Kosova ili sa severa Kosova je vrlo aktivna, ne na Kosovu, nego je aktivna širom Srbije, na lokalnim izborima, kad treba uterivati strah opozicije, isterivati na izbore ove kolebljive ili ove stare ili ove uplašene i onda to rade. I to je bilo više puta i više svedoka ukazalo na dosličnog gospodina Zelju
i njegove saborce ili kako bih rekao, saradnike. I evo sada opet se njegovo ime tu negde pominje, ne vjerujem da je to baš sve slučajno. Dakle, sad nije bitno da li je on ili neko drugi u pitanju, ali je jasno da su to ljudi bliski vlasti i to bliski vrhu vlasti. A ovaj slučaj iz Vranja, rekao ste, je opet druga strana te iste medalje. Dakle, imate vlast koja polako gubi konce i kompas, koja je sve nervoznija i sve agresivnija posljedično. I istovremeno, znate, ono mala bara puno krokodila, tako da oni se i međusobno trebaju. To je poenta. I vidite, u Nišu šta se dešava unazad, pa par godina, pa se pale automobili, podmeće eksploziv, požar izazivaju. Dakle, hoću da kažem, i to je javna tajna, to kad ljudi pitate u Nišu, znaju da se tu različite frakcije, da li SNS-a ili kriminalaca, bliski SNS-ovi, nazovite to kako hoćete, ali u svakom slučaju iz političkog života, iz prirodnog života i iz kriminalnih tih sredina i struktura, i iz policijskih struktura takođe, međusobno obračunavaju podmeću, ali ne da se podmeću u smislu da se kleveći i ogovaraju, nego bukvalno podmeće eksplozija. Dakle, to je bilo u Nišu, ja sad o meni ovo u Vranju meni liči na isto. Je teško da je sad baš neki, ne znam, slobodni građan ili neki opozicionar ili neka žena u crnom, ne znam, otišla tamo u Vranje da fantomkom da napadne visokog funkcionera vladajuće stranke, nego je točno neki njihov lokalni obračun. Ja inače imam tezu, na delu je malo i smešno, ali ja se bojim da je tačna, da ništa ne radi opozicija, a često malo i radi i ne radi dovoljno, ali svejedno, da ništa ne radi opozicija, ovi bi se sami međusobno istrebili i počeli onako trebiti kao pacovi na jednoj sredini, u jednom prostoru gde nema dovoljno resursa, ili bar nema resursa za sve, ima resursa za najbliže okruženje vlasti, odnosno vrha Srpske napredne stranke, odnosno Aleksandra Vučića, a ovo okolo onda počinje, postaje nervozno i onda se međusobno treba i bore. Tako da, jedno i drugo je zabrinjavajuće samo na različite načine. Dakle, ovo je pokazatelj da kritički glas, kažem, možda se ispostavlja nešto drugo, ali najverovatnije je ipak to u vezi sa političkim angažmanom gospodina Ćirkovića, ili kako već? Da, Ćirkovića. Ćirkovića, a s njegovim političkim angažmanom, a ne nekim njegovim privatnim biznisima, ili tako? Čovjek nema privatne biznise. Ono makar kako su javili mediji. Pa naravno, ali sve se može napraviti, pa oni su pokušali čak i kod Borka nešto da insinuiraju, na kraju su digli ruke, mislim, od toga. Ali posebno je zabrinjavajuće, moguće će ovdje biti uhapšeni neposredni izvršioci. Ali šta znači neposredni izvršilac? To je neki batinaš lokalni koji će za flašu piva, ili za 2000, ili za 2 crvene, uraditi to što mu se kaže. Potpuno je jasno da je tu ključna stvar, kao i ono kad je bio pomenuti požar tamo u Grodskoj, jednom novinar gospodinu Jovanoviću, Milanu je tako u Grodskoj, da je tu poenta bila u tome ko je poslao te idiote, a ne sad ko je, ne znam, bacio zapaljivu bombu ili, ne znam, flašu. Tako i ovo. Potpuno je nebitno kako se zove lokalni pijanac ili lokalni krimos koji je udario štanglom Borka ili sada gospodina Ćirkovića. Bitno je ko je poslao ih, ko je naručio, ko je nalogodavac. Čemo ikad mi saznati to? Da, ali verovatno da, ali tek kada se ova vlast promeni. A pitam je zato što i posle 5. oktobra smo za neke slučaje u Kačuruvi, pa još dan danas ne možemo do kraja da dobijemo sudski epilog, da znamo da je baš taj čovek krivi ili da je osuđen. Imamo nagađenje, imamo jake indicije. Da, pa znači, hoću kažem, tek će se šansa stvoriti da se možda utvrdi ko je. Pre toga ni šanse nema. A posle se mogu, makar šanse, kažem, bar se stvaraju uslovi da se možda teoretski utvrditi može. Dok se vlast ne promeni, možda saznat samo te neposredne izvršioce, ali nalogodavce ne. A da li je moguće u Srbiji promjena vlasti sve dok režim ima svoje te pajserbi grade, ih ja nazovem, a opozicija samo šeta? Sjetimo se 5. oktobra, ipak je opozicija imala Velju Ilića i ljudi koji su bili spremni da stanu ispred Legije. Da, i Nebojšu Čovića i generala Obradovića i bilo tu raznih, je tu bilo i onih manje poznatih i zvučnih imena. Manje više, bilo je ljudi koji su... Razumem šta pitate. Pa, prvo, mi teško da možemo, sad govorim mi kao u smislu opozicije, opozicija i kao objektivni posmatrača, neki kao obični građani, kako bih rekao, trudim se da ne bude velike razlike između tih mojih stavova kao građanina, slobodnog mislioca, intelektualca i
i angažovanog političkih poslanika, ali, kažem sad, da govorim u smislu iz ugla opozicije, teško se mi možemo pajser brigadama takmičiti sa, boriti sa njima i takmičiti sa njima, jer oni imaju u rukama sve. Noži pogaču i pare i institucije i biju i možda i ciju, mafiju. Dakle, i tu sad teško možete očekivati navijače, teško možete očekivati da tu sad opozicija nekako čarobnim štapićem nekim nađe neke samuraje, neke džedaje koji će da se tome suprotstave. Ali razumem vaše pitanje. To ne znači da sad možemo samo šetnjama da se tome suprotstavimo. Znači, ne znači da treba se bijemo po ulicama pa da vidimo ko će da pobedi, jer prvo to nije civilizovano, drugo razno bi pobedili oni. A kažem, ne znači da treba da se unapred predamo i da pasivno čekamo šta će da bude, da se oni umore da nas biju. Znači, ne možemo da čekamo da se oni umore da vladaju ili da se umore da kradu ili da se umore da biju. Prvo, verovatno se neće umoriti, a drugo, mnogo toga će onda još vremena proći. Kažem, kao što čekamo da se istrebe međusobno, pa mislim, verovatno bi se i to dogodilo. Već vidite koliko kod njih ima nesloge, su čak i u vrhu, a po lokalu je to katastrofa. Nema praktično lokalne samouprave, opštine, grada u Srbiji, gde nemate najmanje dve, tri, ali ljuto suprotstavljene frakcije SNS-a. Nije to ono se pričalo o Vučićevi i Tomini kao Nikolićevi. To je sekundarno. Vučićevi su sad, jer je Vučić glavni, bili bi, ne znam, Tomini da je Toma glavni. Nego su oni interesno oko plena zavađeni, podeljeni, sukobljeni i to do mržnje, do krvi. Tako da, to je tačno, ali kažem, nevi se čekati da se to desi, da će puno vode preteći Dunavo, puno štete biti napravljeno, državne, nacionalne, finansijske za ovu zemlju. Dakle, ne možemo samo šetnjom, ali ne možemo ni sad ići da se bijemo sa njima po ulicama. I zato jeste teško, objektivno teško, napraviti kvalitetnu i adekvatnu opozicionu strategiju. Ja sad slušam mnogo kritika i na društvenim mrežama i ovako u javnosti na račun opozicije. Oni su jednim delom opravdani. Ja sam ih delim, čak i sam ponekad nešto stavim na Twitter ili objavim ili kažem u emisiji. Ali isto tako i razumijem da nije ni lako biti, iz ovog razloga koji sam sad naveo, nije ni lako biti opozicija ovakvom režimu, kada on bukvalno drži sve moguće resurse, i legalne, i ilegalne, i materijalne, i financijske, i kriminalne, i onda, ali treba biti maštovit i treba biti hrabar. Dakle, između toga da se rokamo, tučemo po ulici i to da mirno, pasivno šetamo dok se ne umorimo pre mi nego oni, ima čitav dijapazon mogućih delovanja, takozvane građanske neposlušnosti, aktivizma građanskog, koji mislim da je trebao biti i već je morao biti isproban. Protesti su počeli u Beogradu. Prvi je bio u Kruševcu, ali prvi veliki protesti su počeli u Beogradu i oni malo po malo su se prelili sad po celoj Srbiji. Baš i na vašem sajtu na SPM bila lepa ona karta koju sam ja preneo, gde u svakom gradu, gde je upisan svaki grad u Srbiji, ima ih dosta, skoro stotina. Stotina nema što, ali blizu je stotina, da je stigno više od 80, ja mislim 90-ak plus minus. Tako nešto, bilo što je ono, tako reći, cela Srbija je u plamenu. E, sad se dešava da je u Beogradu splasnulo, nije samo tu broj u pitanju, nego neka energija, a dobijemo reakcije, ja makar dobijem, na primjer, od svojih prijatelja i rodbine iz provincije, da se tamo dizalo. Jel postoji opasnost onda da se u Beogradu ovo sruši protest proleća, što se reka, a da plane Srbije? Pa to nije najgori scenariju. Najgori scenariju je da svuda zamre. Vi ste upravo jednim delom da se vrlo osjeti jedan zamor materijala, jedan gubitak energije, što je meni razumljivo, ne toliko zbog dužine šetnje, mislim, a da fakat ovo dugo traje. Duše, mi pamtimo proteste, one nekadašnje 10. godine, su svaki dan išli, znači svakog dana su išli. Studenti su išli. Da, da, ali prvo, studenti su ovde manjina u ovim protestima, ovo su malo sredovečniji ljudi, nešto kao vaši ili još gore moji vršnjaci. Niko nije digao Beogradsku univerzitet. To sad je posebna tema, ali važna tema, pričat ćemo o tome. Ne može se univerzitet dizati kao nekada, nisu to ti studenti, nije to taj univerzitet. Današnji mladi ljudi, mada kažem bez njih, i nije da ih nema, ima ih, ali nema dovoljno, često misle da ako su stavili, upili like, ono srce na društvenoj mreži, da to kao da su bacili bombu ili su izvršili revoluciju, osjećaju se kao Che Guevara, mislim, kao otprilike
zato što su upili lajk ili srce ili kako se to zove na te razne forme podrške. E, hoću da kažem, navikli su da se bore i vole i svađaju i komuniciraju na društvenim mrežama preko mobilnih telefona i kompjutera, laptopova. I onda sve što zahteva da se izađe iz toj zone komfora svoje sobe ili četiri zida ili kafića, malo ih smara, pa im je naporno. To je jedna stvar, naravno, nemam ja, kako rekao, ja to konstatujem, nije da je opravdavam, ali konstatujem kao činjenicu. Ali ima tu nešto drugo i važnije i komplikovanije, što je tu takođe problem. Opozicija ili organizatori protesta, ili nazovite to kako hoćete, mislim, taj malo nejasan entitet, telo koje vodi ili koordiniša ove proteste, je nekako se uljuljkalo bilo uspehom tih prvih protesta i zaista nisu se trudili da ih obogate bilo kojim sadržajem. I oni su nekoliko meseci i ličili jedni na drugi, svi bili isti, ista trasa, iste parole, isti uzvici, govornici, redo, govornike manje više niko i ne čujem. Govornike čuje par hiljada ljudi okolo tog kamiona, bukvalno nemoj, ja sam se par puta kad je bilo stalo, baš gurao tamo nekako da čujem. Dakle, i taj razglas je predviđen za 4-5 hiljada ljudi, a ne za 50 hiljada ljudi ili 40 hiljada ljudi. Ali sad nije to važno. Hoću da kažem, nisu mnogo se trudili da daju neki sadržaj kreativni tim protestima, pa je tu prošao jedan trenutak, ja se bojim kritičan ili vrlo važan. Oni su počeli posljednjih par nedelja i sa ovim nalepnicama, i sa ovim otvorenim prenosom, dnevnikom otvorenim ispred RTS-a, bukvalno prošle subote. Ali ja se bojim da je to malo kasno. Znači, oni su krenuli da nešto, kao da su mislili da će ili tako kao zombi šetati neprekidno, bez jasnog cilja, bez jasnog plana ili barem bez poznatog plana. I to je dovelo do ovog zamora malo proteste u Beogradu, pa se to su i dalje desetine hiljada ljudi. To je i dalje petocifreni, to kako rekao, debele petocifrene brojke. U najgorem slučaju je 10-15 hiljada, u najboljem slučaju je bilo 40-50 hiljada. Dakle, mada se tu sa tim isto brojkama kalkuliše, ja se trudim da budem realan. Naravno, ono što je režim i režimski mediji što su objavljivali, već smo i jurije sa par stotina ili 1342, to je potpuno jasno da nema veze sa pameću. Svako ko je prošao tu da je vidio tu kolonu, zna da je mnogo više. Ali bilo kako bilo, vi ste dobro rekli, ne samo količinski, kvantitativno, nego više je problem kvalitativni i energetski. Ja vidim koliko je manje energije u toj koloni, čak i kada je kolona dosta impresivna i duga. Što je razumljivo, kao što rekoh, jednim delom pada na dušu organizatora, a jednim delom malo i naš mentalitet i tu smorenost šetača, pogotovo beogradskih, koji su pomalo i razmaženi. Ali opet moram i to da kažem, kao da naše ljude, naš narod pa i opoziciju, motiviše beznadežna situacija. Dakle, kad nema šanse, kad je sve izgubljeno, onda smo najbolji. I takvi smo i u ratu bivali, mislim, a evo, takvi smo i u politici i sad u protestima. Dakle, onaj prvi, znači drugi protest, pa još i to onaj pred Novu godinu, se odvijaju u nenormalnim okolnostima, po hladnoći, ciči zimi, vejavici, snegu koji se meni, ne raščišćenom snegu, snegu koji pada, koji odnosi kišobrane i koji ima kišobrane i tako dalje, bukvalno zanosi šetače i tu su kolone, ogromni broj ljudi je išao tvrdo stisnutih zuba i pesnica, videći tu neku vrstu gesta, poruke, pre svega Aleksandra Vučića, se nalažemo, jesu protesti pre svega protiv Aleksandra Vučića i načina na koji on vlada Srbijom. Bilo kako bilo, hoću ja kažem, to je bilo pomalo herojstvo, malo su se ljudi osjećali kao nekom igmanskom maršu, da ne kažem, prelasku preko Albanije. Naravno, to nije na to, nije to ni blizu, ali jeste malo mobilisalo ljude i oni su se osjećali kao heroji posle te šetnje. Sada kao da nema tog izazova, predstavlja taj izazov i ta hladnoća i ta, sem toga bilo i neizvesno da li će biti intervencije policije ili vlasti ili nekih batinaša, čak i bilo par slučajeva kada su oni, ja imam usak, pokušali neki incident, pa su gurali čuvenog Simu Spasića, zloglasnog, ne znam koliko ga gledaoci znaju, ali svejedno pa su ga isturali, pa se on podmetao sve tražeći kavgu, pa onda, kad je on ispred skupštine, molim? Misli, ti i ona kola hitne pomoći kada je ušla. Kolima hitne pomoći, to je posebna priča koja sad idu kroz masu i gore, napred, nazad, očekujući neko ili ne pusti da prođu ili da neko udari možda po kolima. Ali pusti se kola hitne pomoći, to se razvoji 90. godina, nego Simo Spasić koji je prosto tražio kavgu i provocirao, pa onda kada se sklone
oni ga zaobilaze šetači, tamo ispred Skupštine. Da, onda on dođe na Terazije. Pa onda oni ga opet zaobiđu i onda on dođe na plato. Jedne sredbote je bio na platovu, samom platovu, sa jednom partijom svojih ljudi, onim, da prosto traži, izaziva, i nije samo on. Dakle, bilo je pokušao da se napravi neki incident. Međutim, Vučić, jer on je svašta, njega može reći, svašta lošeg, ali nije glup, on je shvatio da mu to ne odgovara i onda je on povukao. Policije inače nije bilo, bar nevidljivo, iako stoje mnogo je policije bilo tih prvih subota, ali skrivene. Povukao je ove provokatore i onda ide sad na iscrpljivanje. To mu je, kako rekao, dobra Vukova taktika, odnosno ide na iscrpljivanje i na iscrpljivanje šetača i na sejanje razdora među ovim liderima, što god to značilo, organizatorima, liderima. I to mu dosta dobro ide, kao, bar za sada, ali još uvek nije uspeo u tome u potpunosti. Dakle, svi ti faktori, od toga da smo mi navikli samo kad imamo velike iskušenja da se onda mobilišemo kao ljudi iz Srbi, do toga da je Vučić vešto izbegao sada svaku provokaciju i sklonio, kažem, provokatore te svoje s ulica, do toga da je sa vreme lepše, pa to više nije tako, ne bilo je tako herojstvo sada šetati, plus onda greška odgovornost organizatora ili lidera protesta što nisu uveli nove sadržaje. Tek sad nešto nagoveštavaju, kažem, neki cilj, neki rok postavljaju, taj april 13. i ostalo. Znam da ste to što da pitate, ali dakle, hoću vam sve to skupa da nek objašnjava, odnosno da jeste odgovor na vaše pitanje. E sad, što se tiče Beograda, što se tiče unutrašnjosti, to je mačka u džaku. U nekim delovima Srbije, koji su na toj mapi, protesti se jedva dišu, a u nekim dobro napreduju. Dakle, Niš, posebno Novi Sad, neka manja mesta, tu je odlično. Međutim, da, ali ima zato isto mesta gde par desetina ljudi jedva pod velikim pritiskom. Pa evo vidite šta je bilo u Negotinu, znamo šta je bilo u Kruševcu. Sa velikim rizicima i opasnostima se ti ljudi tamo suočavaju, pogotovo u manjem mestu i pogotovo gde to nije masovno. Ja vidim u Kuršumliji, sve to je Kuršumlije, ljudi ustaju energični i hrabro, ne dozvoljavaju čak ovim provokatorima da rasture protest. Ali kažem, tu je velika šarolikost od mesta do mesta, od grada do grada, od opštine do opštine, ali generalno oni su svuda u celoj Srbiji na prekretnici. Ne bi bilo loše da se Srbija digne pa dođe u Beograd, kao što sad to i organizatori priželjkuju. Da će to biti ili neće, vidjet ćemo. Ali mislim da je Beograd predugo oklevao se nekom akcijom konkretno i to može da nam se obije o glavu. Ne znam, ja ovo je na primjer što imaju informaciju za Vranje. Tamo kaže, nema veze što nije masovno, ali su videli da su izašli, ljudi su se, kaže, sad oslobodili straha, svi pričaju i kaže, čekaju trenutak i baš jedan taj moj pozivnik, on čak nije toliko politički, ali kaže, ko da je neko, samo treba još da upali šibicu i ovako će da se premaju. Kaže, strah je, to je, a ta ista priča sam dobio i za istočnu Srbiju, kaže, strah je. Ja sam bio u Zaječaru isto pre neku subotu i tamo sam govorio, vi ste potpuno u pravu, to je možda najvažniji efekat ovih procesa, to nismo rekli, a treba naglašavati, jeste upravo oslobađanje od straha. Nekako se podiglo očekivanje i sada otprilike ljudi, pogotovo u Beogradu, misle ako ne srušimo Vučića za tri nedelje, kao ništa nismo radili, propade sve. Ovi protesti su zaista već imali veliki rezultat i na neki način postigli veliki uspeh, što ja stalno kažem, ne da bih tešio bilo koga, nego zato što je to realno, objektivno je tako, to govorim analitički. Dakle, naravno da mi želimo više, možda više i bude od toga, ali mi smo to ljudi zaboravili pre tih protesta. Srbija je, ne govorim sad o opoziciji, govorim o Srbiji, bila na ivici da potpuno zatravi politički pluralizam. Mi smo bili na korak, na nokat do jednopartijskog sistema. Da imate neke strančice koje nešto simuliraju, praktično samo one kojima dozvoli vođa, veliki vođa i njegovi satrapi, ti onda mogu da opstanu i da glume opoziciju, dakle da imate dogovorenu opoziciju, opoziciju koja je fingirana opozicija, a da ove prave opozicije nema, da bude kriminalizowana ili da bude u mišoj rupi. Dakle, to je bila naša realnost do pre par meseci. I ovi protesti su to promenili. Opozicija je sad izašla na, kako rekao, veliku scenu. Posebno je to važno za manje sredine ili za unutrašnjost u Srbiji.
gde sada su i ti ljudi koji su glasali za SPS, pa i SPS, naravno, oni su vladajuća stranka. I, ali se nekako provuku, oni su uvek nekako izvuku i uopšte nislučajno će se možda i sledeći put izvući, na to računaju makar. To bi baš volao. To će biti zanimljivo šta će se tu dešavati. Bilo kako bilo, dakle, ljudi sada su videli da postoji neka opozicija. Jer, pazite, ko ne prati portale, ono što malo slobodnih medija i portala, poneka kabelska televizija i sajtovi. To je nešto imalo. Dakle, ko prati, a to je većina Srbije, ko gleda televiziju, ne samo RTS i Pink, nego sve sa nacionalne televizije, ko čita novine, praktično sve, sem Danasa, dakle, on ne može shvatiti da postoji opozicija, sem neke šačice nekih kriminalnih likova, marginalnih manijaka koji nešto tu luduju i prave probleme sitne u skupštini ili na ulici. Dakle, ovi protesti su po unutrašnjosti strašno važni jer su oni neki način stavili ogledalo pred lice režima i to tih lokalnih naprednjaka tamo koji se i običnih ljudi tamo koji po inerciji glasaju za taj SNS jer je on kao jedina igra u gradu, jer je on sve što postoji i računajući neku korist i beneficiju ili češće i straha šta se može dogoditi ako glasaju protiv ili ako ne glasaju za njih. Zato su i protesti važni da se ti ljudi oslobode. Ne tih par stotina ljudi koji šetaju, mada to za male sredine uopšte nije malo, nego na svakog tog šetača dođe barem 10 onih koji su sad se oslobodili straha, koji su videli da se može zviždati, ne znam, lokalnom moćniku, ili da li bio on Jutka, ili bio, ne znam, Boško Ničić, ili neki treći, četvrti. Dakle, su videli da postoji otpor. I to koleba oni tvrdi, oni koji su jako interesno povezani, oni koji su duboko u kriminalu ili duboko u tim strukturama srpske moći, naravno da oni neće, da će oni osjetiti to. Ali ovi drugi na marginama se počinju pitati, čekaj stani, pa šta imamo toga, pa vidi bogati, ko zna kako će se ovo završiti. Pa evo, ja bukvalno sam danas, smo objavili, a završili pre dva dana neko istraživanje, posle nekoliko meseci koje smo radili, koje isto detektuje ozbiljno pomeranje javnog mnjenja, mogu se tako reći ekskluzivno to da i kažem, to opet nije što bismo možda naši gledalci ili vi ili ja hteli, ali mi radimo zaista pažljivo, skrupulozno, oprezno, ni po babu, ni po stričiju, a mada stalno naravno razvlače ovi, i Vučić lično napada i ovi njegovi mediji, jer njima smeta da postoji bilo šta nezavisno, nezavisni mediji, nezavisna produkcija, posebno nezavisna agencija koja istražuje javno mnjenje. Tako da je Nova Srpska politička misao i ja i naši anketari su im strašno na meti, i onda oni raznim, najčešće lažima ili spinovima, pokušaju da nas dezavuišu. Ali, dakle, ta istraživanja pokazuju da su oni najblaže rečeno, od početka protesta, opali za najmanje 5-6%. Najmanje 5-6%. Dakle, ovo što ste vidjeli, sigurno, nema šanse da ste promašili bilo ko od ovih što nam sada gleda i sluša, da je promašio oni priče o 55 za SNS procenata, to vam odgovorno tvrdim da to nije tačno. Dakle, u vrh glavi to je 45, mi smo ih značili 43, ne znam koliko, između 43 i 44. A evo neka je 45%, uvek može to da bude gore i dole. Možda bude 41,2, ali evo neka je 44,5. Da, nije svako iskren. U svakom slučaju, naravno, ljudi često lažu sebe, a kamoli neće mene, odnosno mog anketara. Tako da su oni izgubili dobrih i debelih 5-6%, jer su zaista bili negdje na 48,9-50. Preko 50 to su bajke, znači, pa pazite, budimo realni. Vučić je na onim izborima, predsjedničkim, 2017. uz podršku SPS-a, koji jeste uvijek na 10%, i svih manjina, i svih bugarskih vozova, i svega što je bilo, i peglovnih listića, i sjetimo se što je bilo tamo u Novom Pazaru i ostalo, imao zvaničnih 55%. Znači, zvaničnih 55%. Zaista je onda smešano da SNS sam ima 55%. A onda još to je dodatno, moram to da objasnim, mahinacija. Znači, oni kao koalicija su imali 48-49-50% na izborima, mada zapravo nikad nisu dotakli 50 SNS kao široka koalicija sa Pupsom, Rasimom Ljajićem, Vulinom, svim tamo koji su tu, Vukom Draškovićem, ako još on postoji i sve ostalo. Dakle, to je jedna ozbiljna
manipulacija, ne kažem laž. A oni sad kažu da sam SNS ima 55, pa onda kažu, a tu je Pus na 2-3%, Pus nije video 2-3%, ispada da sam SNS sa partnerima ima preko 60%. Pa onda dodaš 10% SPS-a i Jedinstvene Srbije, ispada da imaju preko 70%. I čemu to služi? Pa to služi ubijanju volje ljudi, ovih koji nisu za vlast, da kažu, pa ne vredi ništa, pa oni imaju 70%, po čemu mi pričamo. To mi služe ta istraživanja. Kad me neko pita čemu služe te laži? Pa prvo, služe zato što imate jedan deo ljudi koji voli da se ukrcaju pun vagon, kao tamo gde je puni vagon, misle da onda im je to, onda se sigurnije osjećaju. Čak ne u politici, pa ne, svude bukvalno, u vagonu vole da uđu u puni vagon, nego onaj koji je prazan, misle da nešto nije u redu sa tim praznim vagonom. To je taj takozvani fenomen punog vagona. Znači, ono kao kud svi Turci, tu i mali muj. Pa to onda neke kolebljive može da utiče. Ali drugo važnije, oni time šalju, demorališu naši birače. Znači, oni kad skupljaju svoje, a demorališu potencijalne opozicijne birače, da kažu, ma ništa to ne vredi, pa pogledaj ga. I to mi služe, to posebno molim da uđe u zapisnik, jer to, ja vidim to ljudi iz opozicije ne shvataju, a ne da sad neki građani obično to shvate. Tome služe i lokalni izbori, pojedinačni koji se organizuju periodično u nekom mestu, u nekoj opštini gde nema nikakvu razloga ni potrebe za izbore. Oni izazovu krizu, kobajagi krizu i koji imaju maksimalnu, apsolutnu većinu, da bi napravili izbore, pa onda kao veliku kampanju i da bi na tim izborima osvojili to 65-70%. I bi tako bilo se ovi Lučanima, Kuli, gde su bili ti izbori. Dakle, to isto za me služe. Istraživanje javnog mnjenja, kao i ti izbori, pojedinačni lokalni izbori, znači, drugo su na nivu cele Srbije, ali i drugačije. Naravno, princip je isti, ali ne mogu baš sad, moraju da se rasporede sve te zelje, nema 1000 zelja, nego ima možda nekoliko desetina zelja i sličnih, onda moraju da se rasporede, a ovako se svi fokusiraju na jedno, i ministri svi, i građevinske mašine, i humanitarni paketi, i tako dalje, batinaši i sve ostalo, svi se ustreme na jednu opštinu i da bi onda postigli taj rezultat, to služi ne da bi oni pobedili u toj opštini, jer su oni inače vladali u toj opštini, da bi poslali poruku građanima da svuda ne, da nema šanse. E, tako je ovo istraživanje. Dakle, naše poslednje istraživanje zaista pokazuje ozbiljan pad SNS-a i porast opozicije. Ali ne opozicije, kako rekao sad, neka pojedina opcija, recimo, Savez za Srbiju je dvocifren 12-14%, čak su oni bili i bolji u nekoj fazi, ali pa imate Sergeja Trifunovića koji iz mrtvih je digao taj pokret. Da li je Sergej Trifunović, fenomen Sergej Trifunović, nešto što nastavlja se na Belog Preletačevića ili pre toga što smo imali, ili je najzad građanska, nazovimo opcije što ja kažem, dobila svog Šešelja u smislu nekog... Građanska opcija je uvek bila Kurtovna pse, a Bundžija, čovek koji je totalno iracionalan, stihijski, ali koji, za razliku od opozicije, zna politički delovanje. U smislu, zašto mi je jako blizak Šešelju? Znam da oseti trenutak, on u Boljevcu, on je otišao jedini od svih političara u rodbinu Boljevca kada je ona žena stradala. A on sadu je rekao nešto što se očekivalo od patriota da kaže. Da, Boško Obradović da kaže, nije bitno ko. Bilo ko. Drugim rečima i sa svojim objavama, on nekako uvek bude kao pravi profesionalni političar oseti trenutak i na me. Dobijemo neki posljedan, i da li on može da usisa celo opet? To je posljedan, ne može naravno sve da usisa, ali... I ko glasi, ko hoće... To je sad treba cijela emisija, sve to da izanaliziramo istraživanje. Dakle, prvo, hoće kažem, opozicija generalno raste, ali posljedan raste jedna... Dakle, Savez Srbije je tu negde, on je malo sad stagnirao se, pojeli novi igrači. Sergej Trifunović je digao taj pokret slobodnih građana na našem istraživanju, i su oni sad oko cenzusa, negdje 4,5-5%. Kažu, jao, to je samo toliko, pa reko čoveče, on je koliko, 2 meseca nije predsjednik stranke. Znači, on je upetostručio rezultat. PSG, Saša Janković, kad smo radili posljednji put oko nove godine, imao, ne znam da li imao 1, ili 1,1 ili 0,9, ne znam se više. Dakle, bili su na sumnjivoj jedinici rejtinga. A sada imaju najmanje 4-5%. Dakle, to je 4 ili 5 puta je povećao. Međutim, iz osnovu nekih indikatora, ja nisam siguran da su to baš isti birači. Dakle, on je fenomen koji privlači razne. Vi niste slučajno pomenuli Beloga, pa ste čak pomenuli Šešelja. Dakle, on je pokupio dosta glasača Beloga, dosta glasača Patkice, odnosno nekad ne dajmo Beograd. Dakle,
neke nove birače, neke abstinente možda izvuče. Tako da ja ne znam kako će i koliko će trajati taj fenomen Sergeja Trifunovića. Ja mislim da je on pozitivna pojava na političkoj sceni. Ne padam sad najprej kult, nikakav da, kult Sergeja Trifunovića, ali ovo što se rekli sa Šešeljem, to je s jedne strane kompliment, s druge strane naravno i psovka, odnosno on ne bi bio oduševljen takvim komplimentom, ali vi mislite više u nekom energetskom smislu i u smislu to nastupa, drčnosti, bezobrazluka, da, to, da. Problem je sad Šešeljem danas je nešto drugo, mislim, ne, to sadašnji Šešelj. Mislite nekadašnji Šešelj. Šešelj 90-ih koji je da, nekadašnji Šešelj. Da bi bio građanski Šešelj, to je odlično, je prvi put to sada čujem. Zanimljiva teza. Šta god. Mislim da on može da unese dinamizam u ovu u srpsku opozicijnu scenu i da je pozitivna pojava. Samo što je rizik, naravno, kod takvih ljudi, to je kako se, kako je, kako rekao, blesnuo, tako može i da zgasne. Može se razočara, može se smori, može da ode da snima film, mislim što se javno se neće desiti. Tako da, čovjek njegove energije i njegovog, što ste dobro rekli, čak i osjećaja za politiku, to sve deluje tako kao vulgarno, spontano, ali zapravo je on neke stvari jako dobro prepoznao i nanjušio. Neko je to danas napisao, vidim da je on kao neka vrsta Trumpa, da otprilike sve što kaže, da, sve mu koristi. Sve što lupi, i kad opsuje, i kad mu ovi nađe neku aferu, sliku, da, fotografiju, njemu se sve nekako knjiži pozitivno. Dakle, to je nešto što treba opoziciji. Kaže, nema, ja ne vrem inače u čudotvorce političke, ali on je pozitivna pojava. Bez ove što će možda štrpnuti neki procenat nekim koji su meni bliži, ne znam, politički ili lično. Tako da, znači oni su porasli, ali poseban fenomen koji sam htio da skrenem pažnju, ne, ne, jeste fenomen jedne grupacije koju smo mi nazvali za opoziciju, ali ne znam tačno za koga. To smo i u toj anketi, ta grupacija za opoziciju, ali ne znam tačno za koga, je dobila skoro 18%. Znači, najjača snaga, jača od Saveza, jača od Sergeja, jača od svih drugih, jača od SPS-a, je ta grupacija. E sad, neko ti kaže, evo, pa šta ti je to, šta je to? Pa kao, šta radiš sa takvim ljudima koji su, jesu opoziciju nastrojeni, a realno ne znam za koga će glasiti? Vi, pa ja, vaše kolege, moji kolege, mnogi ne znaju tačno članovi porodica, nisu baš sigurni. Opozicijna scena je u previranju. Imate stranke stare, uslovno tradicionalne stranke, koje su pojedinačne, ne znam, Narodna stranka, Dveri, Demokratska stranka i tako dalje. Pa su oni skupili se u neki savez. Pa se unutar tog saveza pravi neki novi savez. Pa se pojavio neki pokret slobodnih građana koji nije onaj pokret slobodnih građana, nego neki drugačiji. Pa se onda pravi neki levi ili građanski front također, se postoje neki obrisi. Hoću da kažem, to nisu abstinenti, nego ljudi koji su jasno protiv vlasti. Ali, kažu, pa ne znam, brate, ne znam ko će biti na izborima. Dakle, nisu samo tvrdo opredeljeni za Marka, Janka, ovoga ili onoga, ali jesu protiv vlasti. I sad, kako ja toga da tretiram takvog, da ga tretiram kao abstinenta? I zato sam ponudio tu opciju za opoziciju, ali ne znam za koga. I ovaj relativno dobar rezultat opozicije u celini i relativno slab rezultat SNS-a je posledica fenomena tih ljudi koji su, pazite, taj koji na telefon, telefonsku anketu, iz Boljevca, nije bitno odakle, Vladićom Hana kaže da je za opoziciju, to je protiv vlasti. Pa to nije abstinent. To je čovjek koji je vrlo hrabaro mogao snagirati i kaže u telefon da je protiv ovog režima. A da ne znam za koga će, ne znam ni ja na kraju krajeva za koga ću ako ne budem sam na nekoj listi. Dakle, hoću da kažem, taj opozicijna scena je u previranju, tu će biti još različitog tumbanja, samo je važno da ne bude bratoubilačkog rata, na koji imaju dovoljno pameti, shvatit će da smo toliko, da su toliko, da smo toliko slabi, da smo pre 3 meseca bili klinički mrtvi, da sam svoji protesti malo oživeli, malo podigli i kako rekao, i samopouzdanje opozicije i građani da vide da postoji neka opozicija i da se građani ohrabre, a malo i opozicija da se obodri. I sad, ako se iz toga sad ode u to da sad svi počne glume neke velike lidere i firere i, ne znam, vođe i heroje, onda od toga neće biti ništa. Mislim, vrlo brzo se možemo vratiti na onaj nivo iz koga smo krenuli. Dakle, istraživanja su hrabrujuća. Oni dalje pokazuju da taj SNS sa SPS-om, koji je također oslabio, prvi put je ispod 10% se spustio, oni izdelili kao zakovani. Kad pogledate sva istraživanja, ono SPS kao da je ukucano 10% ima. Prvi put su malo i oni skliznuli ispod.
Dakle, oni zajedno imaju većinu. Dakle, bili neki pušteni izbori, oni bi imali neku, to je pitanje šta je bilo pušteni izbori sa otvorenim medijima, sa mogućnošću da ljudi gledaju na javnom servisu, gledaju ovakve emisije ili neke gde se normalno razgovara, gde se iznose argumenti kao što vi radite, kao vaši gosti, kao što ja ne znam u ovoj mojoj emisiji, na TV Naša i Crno-beli svet. Dakle, kad bi to mogli ljudi gledaju na nacionalnom servisu, pitanje šta je bilo. Ali hoću kažem i ovim uslovima, apsolutne ili skoro apsolutne neslobode, opozicija nije tako, ne stoji tako loša. Znači, oni mogu da skupe negde preko 36-37% bi mogli da skupe glasove u ovom trenutku. Ali, šta je problem? Što ako se ti glasovi raspu? Ako oni izbori izađu u 4-5 kolona, od tih 5 kolona, ako samo jedna ili dve pređu cenzus, to je realna opasnost. Onda sve ono što ostane, ne znam koliko to ljudi razumeju, sve ono što ostane ispod crte, ona supa ili kako se... Kao na beogradskim izborima. Kao na beogradskim izborima. Ali sad vi sedite, preko puta vas sedi neko ko je sam sebe dosadio, a sigurno i drugima, pričajući o tome šta će se desiti na beogradskim izborima. Dakle, u mojim tekstovima, u privatnim razgovorima, dakle, u analizama koje sam bio u Twitter, i vama sam pričao, da, tu. Dakle, svuda sam bukvalno, tekst u vremenu, tekst u NSPM-u, i kažem uživo u 4 ili 6 očiju, sa kojima iz pozicije, govorio sam šta će se dogoditi. I objavljivo neke rezultate, koji, naravno, stvari se menjaju tokom vremena. Ali postoje neke stvari koje, ako ti tri puta u istraživanju, recimo, ti si na 2%. Ne imaš ti cenzusa, pa sad jedno ti dođe Putin, on uzme srpsko državljanstvo i stane na čelo, ne znam, neke liste. Ili Trump. Dakle, to se desilo sa Demokratskom strankom. I mene su zavitlavali, nije to uvijek bilo ni prijatno, mi smo se šalili, ali nije to uvijek bilo prijatno trpeti kolege iz Demokratske stranke, poslanici tamo, što sam ja rekao da su oni ispod cenzusa. Pa onda oni meni kažu, a šta Pećinci, a sve su rezultati u Pećinci. A Pećinci su još jedni od tih lokalnih izbora bili koje je SNS namerno dao da pokaže svoju snagu, a da mobiliše i motiviše DS da izađe na izbore samostalno. Pa onda se pojavi istraživanje javnog mnjenja, baš kad treba liste, da se odlučuje listama, ko će s kim da ide, znači neki decembar bi je bio, pa izađe DS na 7,2. Ali sam DS, Golis, Šutanovićev DS na 7,2. Ja dođem sa, a onda oni kažu, pa ako mi sami imamo, evo za svaki slučaj tu još onda i SDS, Boris Tadić, pa još onda i Živković, pa Vesna Rakić-Vodinović, pa kao mi nemamo problema. I onda čovjek počne sam da sumnje u sebe, znači, pošto da smo jedno radili traženje, pa hajde. A smo mi tri puta za redom nalazili preko 2,5% nisu prešli. Ja kažem, dakle, mojim kolegama iz Demokratske stranke, s nekima sam baš dobar, i sad, svako više voli da čuje lepu vest nego lošu. Naravno, postoji teorija da su tu neki iz vrha i šurovali sa naprednjacima, ali to je teorija. Ono što ja znam, većina poslanika sigurno nije i sigurno nisu znali za to i bili su jako neprijatno iznenađeni kad su završili ispod crte. I onda je to bilo kao ti nas namjerno spuštaš, preko ne spušta nas ljudi, jer onda dopisujem da biste svi lepo poći. Ili, boga mi, moji prijatelji iz Dveri i DB. Dakle, isto sam se razgovarao sa Sašom Radulovićem, baš u, tamo, ne znam, u bifeu, dakle, skupštinskom, pijemo neku vodu, kafu i kažem, ja, Saša, jesi svestan da vama su ovi izbori posljedna šansa, tebi su izbori, pa kažem, jesam. Pa kao, ja mislim, vi nemate cenzus. Ne, mi imamo, kako se to zove, pool, da se zove pool. Imaju oni svoji neki, kao internet stranički, pa oni, okreću te telefone i kažem, mi smo 12% su oni. Ali kao, za svaki slučaj će vratno ići sa Dverima zajedno, pa onda si, ali neću u tom istraživanju jedne poznate agencije, sad neću da imenujem, a da zaslužili su da ih imenujem, svejedno, u tom istom istraživanju gde DS ima 7,2. Dveri imaju 5 sami i DB, dosta je bilo, ima 5, čak i preko 5 sami. I onda oni kažu, dobro, mi smo na cenzusu, evo, za svaki slučaj ćemo se sastaviti, pa onda smo bez problema prelazimo, imat ćemo tih 10-12, ma da je Radulović, mislim, on sam ima 12. I onda su me na društvenim mrežama, tri meseca, ali 2-3 meseca me razvlačili najstrašniji, gore nego naprednjaka, gori su im bili od naprednjaka, ovi sa Twittera dosta je bilo. Dverci su manji, ajde, bili su, moram prezentiti tu nešto korektniji, ali to je bilo opšte zgražanje. Znači, s jedne strane Demokrate, a sa druge strane DB i Dveri. Kao, kako si to mogao? E, onda dođe, zašto sve ovo priča, ovo je zanimljivo malo kao anegdota, ali zapravo je poučno kako zapravo režim vešto manipuliše.
kažem, što lokalnim izborima, što ovim istraživanjima, naručim javnog mnjenja. A to mi iz prve ruke. Otkrivate mehanizam. To je iz prve ruke, demantujem taj mehanizam. Dakle, i to ljudi, znači ja sam siguran da je Saša Radulović protiv Aleksandra Vučića i Boško Obradović, mislim, i većina DS-a ili, ne znam, te moje kolege poslanice. Ali to je bilo čak ono kao, sećam se, Milojičić iz Palankena, iz Palanke, on viče preko, ono, pred početak sednice, on dobacuje tamo preko klupe kao, Đorđe, kao što, jesmo sad na 2,5, kao, zavitala, kao, preko, verovatno, moguće da ste, kao, ej, kaže, pozdravio te Đilas. Dakle, ne, prosto, ja sam rekao, to nema veze ko mi se sviđa, ko ne. Ja sam slučajno, ili kažem, i podržavao i materao da je ta kombinacija koja je izašla na pokret Đilas, Janković, Jeremić, bila dobitna kombinacija. Ali bi ona bila dobitnija još mnogo da je tu bila Demokratska stranka, Dveri, Dosta je bilo, Patkica i tako dalje. A da, i Patkica je jedan deo, možda ne vaših i mojih gledalaca, ali jedan deo Beogradske čaršije ili kako rekao to kruga dvojke građanista su bili fascinirani Patkicom. Opet moji kolege, samo s druge strane iz Vremena, iz ovih medija, oni svi smatraju da će glasati za Ne davimo Beograd, isto kao sigurno prelaze cenzus. Rekao, ne mogu da pređu cenzus. Oni jesu krenuli, malo se dižu, ali oni se dižu sa 1, pa su sa 1 stigli do 3, najprije, što je fantastičan rezultat, ali to je daleko i dalje ispod cenzusa. Dakle, pazite, da ste sabrali, samo mehanički da ste sabrali te sad 4-5 lista koje su propale, vi biste već imali opoziciju na ohoho i debelo preko 32-3%. Samo su rasuli. A da ne govorimo o psihološkom efektu. Jer ljudi kad vide više kolona, ljudi se smore, odmah kažu piše kući propalo, govorimo o našim opozicionim glasačima. Tako da ta šteta ne može, ona je mnogo veća od pukog zbira onoga što su propalo sa DJB, Dverima, Demokratskom strankom, Patkicom, Demokratskom strankom Srbije i tako, koji tek pogotovo nisu imali čemu da se nadaju, a išli su sami, pa čiju korist. Čak i Bastać, ne znam, ovi čuvari Starog grada i šta ja znam. Dakle, opcije koje su mogli između 1 do 3% da imaju i koje bi strahovito doprinele i mobilišujuće, doprinele i motivacijono na jednoj listi, oni su samoubilački ili u dilu. Možemo sad da nagađamo, ili neki u dilu, neki samoubilački, neki tvrdoglavo, išli sami i rasuli nevjerovatan broj opozicijnih glasova, praktično poklonili SNS-u. Dakle, SNS jeste pobedio, znamo i kako i čega je sve tu bilo, od promene adrese, opet i bugarski vozovi i sve ostalo. Ali, znači, to čak i da sklonim u stranu, oni su dobar deo ovih mandata, odnosno odborničkih mesta ili poslaničkih mesta, u osnovu 2016. godine, dobili, ili bi sada dobili da budu izbori i da izađe se ovako više kolona, dobili tako što ono što propadne, što ostane ispod crte, se onda proporcionalno deli na one koji su prošli. I onda, naravno, SNS kao stranka koja ima 40 ili 50 ili blizu 50%, kao što ima blizu 50%, on dobije polovinu toga. A onda se polovina proporcionalno ostala deli. Tako da, pa još malo jače bude. Dakle, po to opet Dontovom sistemu, gde ovaj su malo favorizovani, onaj prvi, onaj najjači je favorizovan. Tako da ti, ne da je tvoj glas propao, nego si glasao zapravo za SNS, to je poent. Kad glasaš za ovo. Dakle, nije reći uopšte sad da li mi iz oka ispao, iako ja kažem i sada kažem, ja mislim za Beograd, Dragan Đilas, solično, uopšte god misli o njemu, politički i prošlost i ovo ono, karakterno. Za Beograd, ja bih ga sada dekretom, kada sam neka vlast postavio, naterao da bude gradonačelnik Beograda 4 godine, posle nek bira posao. Znam to mnoge, naravno, u svu kontrolu moguću, neka SNS ili već ovi koji ga kritikuju naprave nadzorne odbore i kontrolore koji će da kontrolišu te poslove, ali pusti ga, daj mu odrešene ruke, jer mislim da ovako, ovo što se pretvorio u Beograd, to se bez neke čvrste ruke ne može srediti. To je i tema velika. E, ali kažem to, sad, što se tiče, znači ja i slučajno mislim da je to dobra opcija, ili kao što sam, ne znam, mislio da je Jeremić dobra opcija za predsjedničke izbore. Ali kažem, šta god, i da ne mislim, i da mi je srce na nekoj trećoj strani, ja bih rekao, ljudi moji, ajte zajedno, kao što i sada podržavamo ovo ukrupnjavanje. Dakle, ako sada, posle svega što smo doživjeli na predsjedničkim izborima, na beogradskim izborima, ako sada opet bude se to išlo svaka vaška obaška, onda ovaj rezultat, pristojan, dobar, ohrabrujući rezultat, koji su nam doneli zapravo protesti i građani izneli na svojim plećima i leđima, šetajući po Beogradu, po snegu i po ovim manjim mestima, uprkos strahu i opasnosti koja im preti. Dakle, mi ćemo
ponovo to razočarati, izneveriti tu nadu koja se tek malo mačice pojavila. I zato sam ja energično za to da, ok, nek nas ima mnogo frakcija i strana, ali da moramo biti na kraju na toj jednoj listi. Koliko je faktor Dragan Đilas sa svojom novom partijom? Da li on nešto to menja? Čiji će on otprilike biračko telo da uzme? Da li on osniva tu stranku? A vidimo sad i demokrate žele opet da se ujedine. Demokrate se ujedinjuju, da. Da li će to nigda podigne? Pa ja mislim da su oni toliko se spustili da će se teško mnogo podići. Znate, kad se spustite ispod nekog nivoa, to je onda jako teško ponovo podići. Iako sigurno će pozitivno delovati, da su pametni, nisu se trebali ni rasturati toliko. Tako da, ja mislim da će oni samo postati relativno relevantna snaga u tom opozicionom spektru, što sada faktički nisu, postoje bruke na predsjedničkim, znači na gradskim izborima, dakle bukvalno bruke. Da, što se tiče stranke Dragana Đilasa, to ćemo tek da vidimo šta će od toga biti. On je sam kao persona, pre svega u Beogradu, strašno važan i bitan faktor. I kao neko ko slovi za neformalnog lidera tog Saveza Srbije, iako na oni su svi formalno ravnopravni i odlučuju konsenzusom i tako dalje, i kolektivno rukovodstvo i smenjuju se mesec dana predsedavajući, nekako je on tu, što zbog ovih napada od strane vlasti, što zbog svog nekog ovako imidža koji neguje se, negde profilisao tu kao čelna ili kao prva figura. Njegova stranka kako će delovati i kako će uticati na ostale, ne znam u ovom trenutku. Ja nisam siguran da sad u uslovima ovim može se praviti, ima prostora da se pravi neka prava, velika stranka. Zato mi se pitam kao da... On, ja bih mogu se, možda grešim, vidjet ćemo. Ja mislim da on kao figura, kao pojedinac, naravno u savezu nekom, ne sad sam na ulici, možda ima veću težinu nego što će ta stranka imati, ali ako se on posveti tome, s obzirom njegove organizacione sposobnosti i, kažem, energiju, pa i sredstva na kraju krajeva, koja duše nisu takva kao što ovi režimski mediji govore, ali svakako ima više nego ostali opozicioni subjekti. Dakle, on mogao bi napraviti pristojnu stranku, ali i ta stranka neće moći sama, nego opet samo sa ostalima, osim u Beogradu. Dakle, Bora je bio situacija gde je trebalo stati iza Đilasa, svi, a Đilas sve da pokupi i da im sve da, i mi bismo sad imali možda drugačiju situaciju u gradu, a sad svi kukaju, svi kukamo, ne kukaju, kukamo, mislim, na ove gondole, na ove jerbole, na ove fontane i ostalo, ali u suštini vam da ne kaže, pa vi ste za to, gospodo, glasali. Sad moj saradnik radi na sajtu, ko hoće da se bije tamo sa Vesićem, bije Vesića, kaže, slušali su drvo, ono pod kojim sam se ja prvi put ljubio, kao sa nekom, znači, mnoge uspomeni su da taj kilometar vezane za to drveće, mnogih ljudi u ovom gradu. Oni to bahato peglaju i strašno su ljudi gnevni. Ili kad se vraćaju po one gužve višesatne i tako dalje. To ne da sporo se ide, nego sve stoji, satima zna da stoji. Ovi radovi beskrajni, besmisleni, ovo što se desilo sa željezničkom stanicom, pa i autobuskom stanicom, dakle, to pogađa sve građane. Ti možda kažeš, hajde, Beograd na vodi, to se tiče, jeste ruglo i tako dalje, ali ono je bilo ruglo, pa kao, od prilike, nije neka velika šteta, ja mislim da jeste, ali neko obično građana to ne tangira. Ali svako građana tangiraju ludačke gužve u Beogradu, tangira ga odsustvo željezničke stanice koja je sad nigde, mislim, ne da je izmeštena, nego je praktično nema. Nastavno da ne govorimo o značaju i istorijskom te stanice. Da, mi nemamo tako reći železnicu. Naravno da nemamo. Kažemo, autobuska stanica samo što isto nije likvidirana. Dakle, to je šteta po sve građane ovog grada. I sad svi gunđaju i svi grde i svi psuju, a onda kad su izbori, onda kažu, ja ne mogu, mislim, taj Đilas ili nije bitno, taj Jeremić, taj Đorđe, taj Marko, Janko. Znači, hoću da kažem, malo opozicioni glasači su više razmaženi. Dobro, to je posljedica toga što su i, kako rekao, obrazovaniji, kritičniji, to je donekle u redu. Ali ponekad stvarno deluju, ili delujemo kako hoćete, kao nakon, neka udavača razmažena koja očekuje, ne znam, princa na belom konju, mislim, političkog princa na belom konju. I onda ako nema, i ako se taj ne pojavi, ili svakom nađe manu, znači svakom nađe manu, potencijalnom džuvegi, i onda na kraju ostane sama, odnosno onda vladaju ovi koji vladaju, mislim, i koji imaju tu neku svoju armiju, koja ne pita se mnogo, niti razmišlja mnogo, nego glasa na zvonce, ili bilo da glasa u skupštini, bilo da glasa na papirićima, onim bugarskim vozovima. Tako u tom svetlu, samo ovo da kažem, da završim, ja, kako rekao, ovi procesi su probudili nadu realno, ali daleko od toga da smo mi sad na nekoj sjajnoj poziciji i kao društvo i kao opozicija. Mi smo samo ustali iz mrtvih.
samo smo se pomerili iz stanja kliničke smrti u kojem smo se nalazili kao opozicija, kao političke stranke, kao predstavnici političkog pluralizma u Srbiji. Znači, to, mi smo malo oživeli i onda su neki pomislili da su sada mogu da lete. Ne, samo malo mrdalo, otprilike. I sad ne treba, kako rekao, neki kažu, pa nemoj, ti sputavaš optimizam, ljudi. Ako ne sputavam ja optimizam, ja samo sprečavam da se to ponovo ne surva još veću depresiju ako to ne uspe. Znači, kažem, ljudi, uspeli smo mnogo, pre 3-4 meseca niko nije mogao sanjati da će opozicija ovako biti živa, a i sad to ne prokockamo, kao ne propijemo, kao pijani kockar, što je rekao svevremeno Milošević kada je govorio ovim liderima bosanskih Srba. Tako da, ponekad stvarno mi iz opozicije ili kolege iz opozicije deluju to kao taj pijani kockar koji je slučajno dobio nešto i onda kao da žuri da to proćerda što pre ili sad misli da će stalno dobijati. Na kraju kraja, sjetimo se kako je počelo. Borkova krvava košulja, ono čime smo počeli ovu emisiju. Da. To je bio incident koji je neki način šokirao malo i javnost, koliko još javnosti ima u Srbiji, a nema je mnogo. Šokirao opoziciju, šokirao i taj deo javnosti. Drugo što se poklopilo i sa ovom uvertirom u godišnicu smrti Olivera Ivanovića. I onda ta svest o tome da sad su i glave došle u pitanje, da i glave lete, da je krv prolivena, je neki način motivisala i opoziciju da se skupe i svi, manje više smo se tamo pojavili, da se okupe i u taj prvi protest u Kruševcu, isto po nekoj hladnoći jezovitoj, pa onda onih protesti prvi u Beogradu. Dakle, to je, kako rekao, desilo se slučajno da uopšte dođemo do tog nivoa. I sad odjednom kao, sad svako sebe zamišlja kao, ne znam, predsjednika Skupštine i ministra ovoga onoga, šefa ovoga onoga, i već dele ne mandate, nego već dele resore neke, među nama rečeno. Strašno. Nego da se vratimo sad, mene zanima oko tih istraživanja, da li ste radili, kako je patriotska scena, glasači ti patriotske reagovali na savezi, da li je Dveri su dobili tu, da li, i Stamatović, u smislu zašto vas pitam, svima je jasno da SNS ne može da padne sa vlasti ako ne izgubi, ako opozicija ne uđe u taj patriotski deo i ne preuzme jedan deo glasača. Jel često ovi protesti ljudi više ih doživljavaju kao građanski umjesto kao narodni? Da, to je velika tema. Ja se slažem s tim da režim ne može patkica srušiti režim. Ne mogu žene u crnom srušiti režim. Naravno, ne mogu ni samo ovi nacionalisti ili patrioti. Ali mislim da su dugo i ovim protestima bili nekako skrajnuti na margini. E sad, zato što govorimo o tim unutar opozicijenog bloka, ovaj patriotski deo ili nacionalniji deo šetača, pa na koji kreva i nas, govornika i učesnika. A samo zajedno, možemo nešto zajedno. Pojedinačno sigurno ne možemo ništa, govorimo o ovom režimu. Jer režim je, oni su najveći patrioti kada treba, i najveći rusofili, i najveći evropejci, i najveći izdajnici, i veći od LDP-a, veći Čeda od Čede, Vučić prema potrebi, a isto najveći Putin od Putina, i sve između. I to bukvalno tako. I onda to nije lako bilo kakva ideološka opozicija, uvek si hendikepiran, ako imaš neke principe i uverenja, uvek ti je teško se boriš protiv toga. A onda taj deo jedan beogradske javnosti ili čaršije, koji je dominantno i neproporcionalno, kako bih rekao, i ponekad naivno ili pretjerano građanistički, onda oni stalno smatraju kao da je ovo greška, slučajno što se desilo ovo sa naprednjacima, i kao da oni zamišljaju i ovaj protest i tu neku buduću vlast koja dođe kao neku repliku nečeg, malo Đinđića, malo Čede Jovanovića, odnosno LDP, ali bez Čede Jovanovića, yeah. I malo, ne znam, DB i DS. Otprilike tako oni zamišljaju političku scenu. Skupimo ono što je bio DS sa nešto malo LDP-a, samo bez Čede, i malo belih listića, i to je otprilike to. Ne, to nije to. Dakle, nacionalni spektar, nacionalni deo biračke scene, izborne scene srpske, nije mrtav, nije nestao. Iako ga je Aleksandar Vučić zaista u velikoj meri delom apsorbovao, a delom anestezirao. Znači, on je to radio. On je apsorbovao, progutao, prevodeći ove radikalske birače u svoje birače koji sad više nemaju nikakvu ideologiju ni uverenja, plus ove koji glasaju iz interesa ili straha, i to su dva različita motiva, ali se svode na isto, strah i interes, opet će glasati za SNS i Vučića, i šireći depresiju
i desperatnost među preostalim nacionalnim glasačima da su on jedna mala sektica. Tu i ovo što se dešava unutar DSS-a, ova smena i izbacivanje iz stranke Sande Rašković Ivić takođe je bila ono, strašna i nanela veliku štetu. Pa i Dveri, i ove podele u Dverima i rascepi u Dverima, tom sigurno nisu doprineli. Dakle, i onda se čuo kao da više nema, da kao ti birači ne postoje. Ali vraga, oni možda nisu dovoljno vidljivi niti u protestu, nisu dovoljno vidljivi ni u Savezu, pošteno govoreći, niti u ovoj opozicionoj sceni, ali su i tekako vidljivi kada, recimo, ankete, kada ih pitamo neka pitanja koja zadiru u to, možda čak imamo ovde pogledati, ne znam siguran, stav prema Kosovu. I kad smo postavili pitanje to što misle o ovoj ideji razgraničenja i tako dalje, zapravo razgraničenje što je samo eufemizam za to da ti priznaš nezavisnost Kosova i prihvatiš to i povučeš rezoluciju 1244, odnosno prihvatiš promenu rezolucije 1244, za eventualno možda neku korekciju u granicu, da dobiješ neko selo ili neku jednu ili dve opštine na severu, jer to proglasiš za pobedu. To je ono što zapravo je razgraničenje. Nije razgraničenje podela Kosova, između Srba i Albanaca, kao što to predstavlja Vučić i SNS, razgraničenje je zapravo da ti za neku sumnjivu, kažem, deo teritorije, neko selo ili neku opštinu, priznaš nezavisnost Kosova, celo Kosova, odnosno praktično celo Kosova. Bilo kako bilo, mi kad postavimo to pitanje, onda odjednom vidiš da se niotkuda, i najgled niotkuda, pojavljuju opozicioni birači i to birači koji su nacionalno opredeljeni. I to unutar svih, pazite, unutar svih opcija na političkoj sceni, uključujući Sergeja Trifunovića. To je jedan jedini grafikon koji je uspeo da uđe u ovaj, u ovo vreme, odnosno u ovaj tekst veliki u vremenu, da to je pitanje, znači da li podržavate podelu Kosova, po kojoj bi Srbiji pripao par opština severu, a da Kosovo zauzme dobije priznanje međunarodnu i stolicu u Jedinim nacijama. O tome se zapravo radi. Srbije se radi o toj, vrti oko te stolice u Jedinim nacijama za Kosovo. I sad smo to razložili, većina je protiv, ali ima značajan procenat koji je za to. Dakle, generalno 27 je za, a 50%, 49,3% je protiv toga. Ali sad nije bitno, bitno je ovo kako se to razložilo po strankama, političkim opcijama. I sad pogledajte ovo, dobro, radikali naravno protiv, ali oni su slabi. Savez za Srbiju, jer se doživlja kao da su tu građanisti i sve građanski birači. Sada Srbiju, da, znači podržava tu opciju razgraničenja uz priznanje faktičke nezavisnosti Kosova, 27%, a protiv je 50%, 49,2%. Ali još zanimljivije je ovo, pokret slobodnih građana Sergej Trifunović, pa se sad zamisle, sada ne mogu da kažem, Saša Janković okreće u grobu, ali ovo je pošto nije u grobu, nego je samo u političkoj penziji. Dakle, pokret slobodnih građana, da, 19%, ne, 47,6%. 67,6% to neće. Birača pokreta slobodnih građana. Boris Tadić, SDS, 60% je da, 60% je ne. Znači čak i Tadić i glasači većinski to ne prihvatio. I ova opcija za opoziciju, ovo je sad tek vas, ali ne znam tačno za koga. I sad bi neko pomislio, pa to su ovaj Patkica, Levi Samit, Davimo Beograd, Lokalni front i tako dalje. Ne, na to pitanje, da li, znači, prihvatate tu vrstu demarkacije, odnosno podele ili razgraničenja, za, kaže 14%, svega 14%, protiv je 65%, 64,8. Znači, skoro 65% ovih koji su za opoziciju, ali ne znam tačno za koga. Pa to su vam patriotski birači. Znači, nisu oni nestali, nego su oni negde su se malo povukli, nezadovoljni i frustrirani tim sukobima unutar tih opozicionih patriotskih stranaka, raskolima koji se dešavali. Sad već, ja znam za DSS, mada izbegavam o tome da govorim, jer sam bio na toj listi, nisam bio nikad član, da razjasnimo, član stranke, ali sam na poziv, molbu Sande Rašković i ljudi sa Kosova, Marka Jakšića, Slaviša Ristića, podržao tu listu, bio na toj listi i ušao u parlament tako, dakle, ne na neki drugi način. I onda sve za ono što se mučno dešavalo, ja sam bio više kolateralna žrtva zapravo unutar tog sukoba. Ja mislim da su čak oni trebali zajedno i sa Dverima da nastave, ali okej, oni su se dogovorili da podele svako napravi svoju poslaničku grupu. Hajde de, zajedno bi bili jači. A onda, naravno, kad se to desilo, onda se pocepala ta poslanička grupa zbog što se desilo u DSS-u, a onda su se i Dveri, mislim, cepale i na neki način se stekuju se kao da je patriotski deo opozicije, da su to neki siročići
i na protestu i unutar čitave opozicije. A u suštini, raspoloženje opozicionog biračkog tela je vrlo patriotsko, je samo jedan parametar. Naravno da jednim delom su oni protiv toga zato što predlaže Vučić, naravno, ima i toga. Ali generalno, koji bi očekivao da su za prihvatanje nezavisnosti Kosova. Za prihvatanje nezavisnosti Kosova u celini, u svo ovo spinovanje, ispiranje mozga koje traje mnogo duže od ove naprednačke vlasti, praktično od 2000. godine, vi danas ne možete da skupite više od 5, 6, 7 vrh glave sa sve manjinama procenata ljudi u Srbiji, znači za prihvatanje nezavisnosti Kosova tako kako jeste. Tako da, hoću da kažem, to je važna tema koju ste vi sada dotakli, ne možemo mi sada raščivijati, ali možemo barem nešto da kažemo. Nije baš sad tako da su sve patriotski, da su sad Srbi podjednom postali svi građanisti, ili su postali svi izdajnici i svi naprednjaci i svi kolaboranti. Jesu se demoralisali. Mislim, pa ja sam i vi smo često, i vi često smo demoralisani, mislim, a kamoli sad neki obični birač koji ne znam tačno šta je, vidio se nešto cepaju, dele, svađaju, a on je eto s mukom izašao i glasao za tu opciju. Zato mislim da bi trebalo da se poradi kao što se, vidite se prvi put ovdje kod vas kažem, kao što se ovaj DS-ove frakcije različite, žute, neki način objedinjuju unutar Saveza, kao jedno cijeli da postanu respektabilni. Neće to biti nekadašnja demokratska stranka, ali neće biti ni ovaj pacarljak koji je sada ostao. Tako bi trebalo i patriotske opcije, organizacije, i unutar Saveza, i van Saveza, neki način da se grupišu. I okej, ali pati, ja sam za jedinstvenu listu u najširem smislu. Znači, ja ne mislim da sad mi idemo, kao što neki kažu, pa neki idu Vesna Pešić, neki idu ovi građanisti, ona neće prlja se sa ovim nacionalistima, a neki nacionalisti i patrioti idu odvojno. Može i tako, ali ja mislim da je bolje da idemo zajedno. Ali hajde da se mi prvo grupišemo nacionalno-patriotski, kao što se DS grupiše, organizuje, pa onda da se također grupišemo još širi front koji će se zalagati za promjenu vlasti i za neke principijalne stvari, a da onda se posle tih nekih izbora, slobodnih izbora, recimo neki referendum Europske unije organizuje i tako dalje. Mislim da nije dobro što je patriotska scena opoziciona, koja je, kažem, ugrožena Vučićevom presijom, koja je vrlo suptilno išla upravo na taj deo spektra. Neće njemu uzeti glasače ova obnovljena demokratska stranka. Niti mu uzimo DJB, niti ne znam koje god hoćete. Pa ni Đilas na kraju kraja, kad napravi tu svoju stranku. Ali može uzimati glasače, možemo uzimati glasače ili postoje opasnost ćemo uzimati glasače. Ono što je bio DSS, bio, nažalost, što nije, i što su bile Dveri, ili što je bila Narodna stranka, ne zaboravimo, Vuka Jeremića, koji je napravljena kao jedna osnovna nacionalna i patriotska stranka, samo šireg spektra. Dakle, ili Stamatović, ili moja malenkost, ili sad sam nekoga sigurno još zaboravio. Dakle, ja mislim da je neophodno, mi smo pod većim udarom, nije to opravdanje, ja sam jako ljut na patriote što su to dozvolili da im se desi, ali realno su oni bili pod većim udarom. U različitim smislima, pod većim udarom u smislu presije, ali u većim udarom i u smislu da budu krumpirani, da budu podeljeni, jer čim vidio da ne može Sandu Rašković da stavi pod kontrolu, on je odmah preuzeo stranku, odnosno da neki način vrši udar na tu stranku. Isto tako i Dveri su trpele te udare, iako ne želim, niti znam dovoljno sad tu da arbitriram, ali žalosno je što se dešava tamo, realno je žalosno što se tamo dešava. Neki od tih ljudi su sigurno bili na vezi sa Vučićem, ranije, ovi koji su otišli. I u tom smislu je dobro što su otišli, ali ja nisam siguran da to važi za sve. Dakle, neki su, ja verujem da su takođe opoziciono i anti-Vučićevski nastrojeni, bar neki od ovih koji su sada skrajnuti na našoj opozicionoj političkoj sceni. Tako da, ja i dalje isto mislim da je potrebno i intelektualci nacionalni da se tu negde priključe, a ne da stalno gledaju ja neću s ovim, šta, nervira me ovaj, nervira me onaj. Dakle, sojete. Znači, hoću da kažem, jeste pritisak bio jači jer se, kažem, Vučić više plašio sa te strane, pa je tu više cepkao i više korumpirao istovremeno. Znači, više je i pritiska, više korumpirao, ali Boga mi odgovornost i na nama. Dakle, i na nacionalnim strankama, i na nacionalnim intelektualcima, ono što je od toga ostalo, da se to malo prevaziđe i da ne bude ono, sad neću ni kako ja hoću. Mislim, pa ja bih imao mnogo razloga da budem protiv nekih od tih ljudi, jer sad pamtim kad mi je šta ko, kada
zabio nož u leđa ili nešto rekao loše, ili kao što možda i ja nekada nekome se zamerio na pravdi Boga, uvijek je to moguće. Ali, mislim, su više velika pogibelj, su više velika opasnost da bismo dozvolili da sada neke sitnice ili nijanse ili sujete da nas, na kraju kraja, ako hoću da marširamo, hoću sa Sergejem Trifunovićem, sa Đilasom, sa Rutovcem, sa kim god hoćete, sa ovim ovde, pa kako onda ne bih marširao sa svojim bliskim prijateljima, sagovornicima, zato samo zato što se oko neke stvari razlikujemo, šta je možda idealno rješenje za Kosovo, ili da li treba da budemo neutralni ili da se učlanjujemo, ne znam, u Evroazijski savez ili tako nešto. A recimo naši patrioti su skloni da se po tome odmah posvađaju i odmah podele ako se neki tačci ne slažu. Dakle, možda patriotsko ujedinjavanje, a onda jedno veliko, još šire ujedinjavanje svih opozicijnih snaga i dosta, kako rekao, ne samo obuće čvrste, nego, Boga mi, i laktova i spremnosti na sve. Jer ja zaista mislim da ovaj režim koji je pokazao takvu aroganciju, agresivnost, kad je, ako ne najjači, ali vrlo jak i dalje veoma jak, ali možemo samo se zapitamo što možemo očekujemo kada stvarno budu padali i propadali. I to ja ne smijem da mislim na šta će oni sve biti spremni. Evo, za kraj, baš zbog toga, najavljen je 13. april kao veliki opozicioni protest u Beogradu. Da li mislite da je to neka uvertira za 5. oktobar ili samo 5. oktobar? Koliko su i ti zahtevi za 13. april realni? Šta očekujete od tog 13. aprila? To je teško pitanje, najteže za kraj. Ali na kraju je najteže na ispitanje. Da. Ali ja sam mislim da ću morati da, kako rekao, mislim, priznajem da ću ostati, odnosno da ćete ostati uskraćeni za neki pametan odgovor, zato što sam još nisam siguran. S jednim stranem je dobro bilo oročiti, jer ovo nije valjalo ovako kako izgledalo. Ja mislim da je malo kasno s tim oročavanjem, da je trebalo ranije, da se već malo rasulo energije. Sad je pitanje da se može prikupiti ponovo ta energija i fokusirati na taj 17. april. Nadam se da može, ali već je tu tajming smo malo omašili, a vi znate da i u politici i u životu tajming jako važan, mislim. Mi smo se, odnosno opozicija, tu pokazali organizaciju protesta kao strašno trapavi, najblaže rečeno. Postoje teorije zavere kako se to neko i namerno radio. Ja ne želim da verujem da to neko namerno radio, ali svejedno, dosta se rasulo energije. Sad se to kao pušava prikupiti. Ja znam, dakle, prvo je, podržavam da se nešto uradi, da se promeni način dosadašnji, očinilo sad već jalove šetnje. Radikalizacija neke obliku je neminovna. 5. oktobar ne očekujemo, ili neki analogom 5. oktobru. Iz različitih razloga sad vam trebalo još jedna emisija da pričamo o tome zašto. Znači, očekujem 5. oktobar, ali očekujem da će se, kako rekao, politička scena još tu dodatno radikalizovati i polarizovati nakon toga. Znači, očekujem da podnese ostavku, naravno, Vučić je ostao, ma će on nuditi izbore, on će nuditi izbore, ali ne onakve kakve traži opozicija. To je ustavno, on kaže, ok, super, idemo na izbore. Čekaj, majstor, ok, izbori, ali daj mi kakvi izbori. Daj 6 meseci kampanje ili daj mi neki period gde ćemo imati normalne medije i normalni pristup medijima da afirmišemo naše stavove i razlike, pa onda idemo na izbore. A naravno, on to neće, on hoće izbore kao što su u Doljevcu ili, ne znam, u Lučanima i takve izbore, on hoće i za celu Srbiju, kao što su bili na kraju krajeva prethodni izbori predsjednički. Tako da, mislim da nije svejedno ni režimu, dakle, nije svejedno ni njima. Kao što rekao, bit će za neki viši nivo, na jedan drugi nivo, ta politička kriza, sa velikim šansama za konflikt i samo malim puteljkom, možda stazicom nekom, koji bi možda mogao voditi u neki sporazum vlasti i opozicije, neki sporazum o okrugom stolu, na primjer, ili nečem sličnom što bi onda moglo rezultirati dogovorom koji bi prihvatile sve strane. Ali plašim se da, što zbog mentaliteta, što zbog ove vlasti takve kakva jeste, koja je kabadahijska, realno, i kad nema potrebe, mislim, Vučić bi dobio predsjednički izbor i da imao normalnu kampanju. Vučić bi pobedio predsjedničkim izborima, možda ne u prvom krugu, verovatno ne u prvom krugu, ali pobedio bi da je dozvolio normalnu kampanju. I njemu bi bilo bolje. Ili ono što radi u Skupštini, u parlamentu, imaju tu većinu što imaju, mogu izglasiti što hoće i bez ove šikane koje su nam radili, pa sad kad im nema poslanika, sad kukaju što nema opozicionih poslanika u parlamentu. E, tako da, dakle, sve što su sad radili daje jako malo šanse da će sad oni izvući neku pouku, pa se opametiti. Na kraju, na tim budućim parlamentarnim izborima, oni bi imali
bili bi favoriti. Ne znači da bi, ne bi to bili rezultati ovakvi kakvi su sada, ali bi sigurno imali dobar rezultat. Tako da, ako ne bude te pameti, a krem minimalne su šanse da im bude, mislim da idemo u... Šta god se desilo od tog 13. aprila, mislim da idemo u zonu većeg konflikta i veće tenzije, na, ne samo u političkoj sceni, nego u čitavom društvu. Gospodine Vukadinoviću, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama. Nadam se da ćemo uskoro se vidjeti u nekoj debatnoj emisiji. Dragi gledalci, ovo je bila emisija intervju produkcije medijske kuće Centar. S nama je bio narodni poslanik politički analitičar Đorđe Vukadinović. Do godine u Prizrenu. Pozdrav.